Posetili smo odgajivačnicu pasa rase nemački lovni terijer na Petom puku koju drži naš sugrađanin Ivan Birčanin. Ovim poslom, koji je ujedno i jedan vid razonode jer je iz ljubavi, bavi se već 3 godine i u svojim boksovima trenutno ima 9 pasa. Interesantno je što je nemački lovni terijer pas, čija je uža specijalnost lov pod zemljom, što je u našoj zemlji zabranjeno, ali po rečima vlasnika veoma je svestran te se lako bori sa zecom, fazanom i divljom svinjom. A kako je Ivan došao na ideju da drži baš ovu vrstu pasa i koliko je to zahtevno, razgovaramo sa njim. Pa od rane mladosti moj otac je bio lovac i gajio je lovačke pse. U jednom periodu je gajio i nemačke lovne terijere, ja sam se mnogo zaljubio u tu rasu pasa i samim tim ta ljubav je trajala godinama, ali nisam imao uslove da gajem pse. Pre možda 5-6 godina sam dobio na poklon svog prvog psa i samim tim, da kažem, obnovio tu neku staru ljubav i počeo da gajem prvo jednog psa, pa sam kupio još jednog. Onda, posle nekog vremena kada su ta 2 psa imala svoje prvo leglo, onda sam odlučio da zaštitim to neko svoje ime odgajivačnice i registrovao sam odgajivačnica pasa. Ovi psi su baš živahni psi i potrebno im je mnogo vremena provesti s njima i mnogo vremena da budu na otvorenom napolju pušteni, tako da nije baš da je lako. Žrtvujem se ja, žrtvuje se porodica, ali u principu ja to volim, oni me podržavaju u tome i borim se. S obzirom na vanredno stanje koje je uvedeno u našoj zemlji, kako je sada organizovan rad u odgajivačnici i šta se promenilo? Pa obzirom da je zabrana kretanja vikendom pogotovo, a i radnim danima u popodnevnim satima, psi su, da kažem, u neku ruku osuđeni na boravak tu u boksovima i u dvorištu gde se puštaju za istrčavanje, za dresuru, za šetnju. Samim tim nema ni dresure vezano za lov, nema lova kao lova. Takođe, obzirom da je proleće i vreme kada se ženke pare, neke od njih neće moći da odu na parenje van Srbije kao što je bilo u planu. Mogu reći, skoro sve pse prodajem van granice i van Evrope, tako da svi psi koji su prodati, a nisu mogli da otputuju, moraju da čekaju da se situacija smiri, da se pusti aviosaobraćaj i saobraćaj van granica da bi mogli da odu. Inače, u maju je trebalo da bude organizovan ispit urođenih osobina lovnih terijera, koji je odložen zbog trenutne epidemiološke situacije u zemlji. Na ispit čekaju 3 psa iz ove odgajivačnice, a isti je važan jer utvrđuje čvrstinu karaktera i istrajnost u lovu na divljač, osetljivost njuha i sigurnost na tragu ranjene divljači. Jednom rečju, ispit je dokaz upotrebljivosti u lovu nemačkog lovnog terijera. Ipak, imajući u vidu upornost i ljubav ovog valjevca prema psima i vreme koje provodi sa njima, ne sumnjamo da će na predstojećem ispitu oni dobiti najviše ocene.